Tibetanski mastifi je rasa pasa koja je retka na ovim prostorima. Evropljani su pogrešno ovu rasu nazvali mastifom jer se radi o primitivnoj rasi pasa koja je najtačnija interpretacija imena tibetanski planinski pas. To su psi koji vas svojom pojavom terena oprezali i zadivljuju. Mužjaci dostižu težinu i do 80 kg. U svetu trenutno vlada veliko interesovanje za ovu rasu. Izvesni kineski biznismen platio je jednog psa ove rase $2 miliona i to je za sada najskuplje plaćen pas na svetu. Na periferiji Kraljeva postoji odgajivačnica ove rase. Ovo je štena tibetskog mastifa koji ima 2 meseca i ima težinu kao jedan prosečan ovdašnji pas. Znači, pripada rasi iz koje je prodat najskuplji pas na svetu. Jedan tibetanski mastif je dostigao vrednost od $2 miliona. Imamo pse iz Kine, iz Mongolije, iz Rusije, uglavnom, trenutno u odgajivačnici je 25 pasa, od toga 12 pasa velikih i 13 šanca. Tibetanski mastif izgleda kako izgleda, moćno i opasno i nije baš za svakoga. To jeste pas čuvar, ali je pre svega porodičan pas. Znači, on voli da ima svoju porodicu, svoju teritoriju koju će da brani i da čuva. Pas koji može da se socijalizuje, s kojim nije teško raditi. Literatura kaže da je tibetanski mastif oštar pas, teritorijalno nastrojen. I za njega, kao i ostalom za sve pse, važi pravilo kakav je vlasnik, takav je i pas. Ovaj pas traži čvrstog i odgovornog vlasnika. Pas je tvrdog karaktera i mora se postaviti prema njemu kao alfa mučnik. Da bi pas bio poslušan, da bi on bio u čoporu, da bi sarađivao sa svim ostalim. Ne znam. Da je alfa mužik u tvojom čoporu. U mojoj odgajivačnici sam ja. Gotovo 100 pasa je izašlo iz ove odgajivačnice. Pošto se radi o retkoj samim tim i skupoj rasi, kupci su uglavnom u inostranstvu. Imamo pse poslate u Ameriku, u Australiju, većina zemalja u Evropi, od Estonije, Engleske, Austrije. Zoran je ovu odgajivačnicu pokrenuo iz ljubavi. Međutim, danas je to i biznis. Ovo je ljubav, ali ja živim od ovog. Znači, to je nešto što je spojeno u jedno. Ja se ne bavim drugim poslom, radim samo sa mastifima, posvećen sam njima 24 sata i to je tako. Za cenu pasa nismo pitali. Jesu veliki, izgledaju opasno, ali su na svoj način i razigrani i umiljati. Dakle, psi. Za televiziju Pink iz Kraljeva, Alen Knežević.